Ko? Oni su za sebe, ja mislim. Idi šuti ono loptu, vidiš pomiju loptu, upašće na loptu. Kuća, dajte loptu, jebi. Znajme čest. Bravo, Berini. Nije da se fauli, no. Hajmo. Kuća, dajte loptu, jebi. Nije kaj da sam ponos. Daj loptu. Hajmo, Beri. Mala rukica. Dobro ima. Velika lopta. Dobro je. A nije, špica je. Jedinica. S jedinicom treniraju. Ispade mu, rekao, mala rukica. No ja. Hajmo bas. Daj loptu. Samo jaka. Jake baca, a? Jake baca. Možda naviku sa Od svojim. želji, ja. Možda je sa svojim, možda s njima, možda oni kad igraju, štima im.